Marko mi treba? Da, ja sam. Irina kraj telefona, ja vas zovem iz izbornog štaba Aleksandra Vučića. Vi se nalazite na našoj listi, pa samo da vas pitamo da li ćete glasiti za Aleksandra na izborima. Aleksandra Vučića? Da. Nalazim se na vašoj listi. Da, sad ćemo vam reći ko vas je stavio. Ko? Damjanac. Ko? Ili Damjanac, ja mislim da je to prezime, pošto samo piše to. Berić, Ognjan Bjelić, a glavni na listi je Miodrag Prostran. Ako vam je nekog poznat, neko od njih vas je stavio. Jelena ste rekli da se zovete. Da. Jelena, prva stvar, ovaj razgovor snimam zato što imam tu aplikaciju. Druga stvar, nikada nisam čuo za ta imena i prezimena. U redu. A treće, nikada ne bih glasao za to đubre. Tako da, molim vas, stavite naznaku pored mog broja strogo. Stavit ću naravno da... Naravno, ne brinite, mi samo radimo posao. Ja sam vidio da to ništa lično, prijetno. Prijetno.